Šta? Pa kako radiš sad? Šta? Zato što mamira mi dobacujete, ne date mi da završim. Ne, ne, drži je zuba. Što radiš od mene? A što radiš? Ubiću te. A što radiš? Što radiš? Što radiš? Što radiš? Što radiš? Ema radi je sad. Šta je skazal kje sve ovo Ema radi? Ja sam se njom. Mićo! Mina, u kom kontekstu? Jel rekla malo prije?